Navodno, u zubu mi je stigao neki veliki poklon i ovde vidim piše broj 2. Tako da danas, pored toga što ćemo kupiti neke letnje skinove ponovo, jer zašto da ne, i otvoriti neke kutije ponovo, jer zašto da ne, i postrašiti gomilu para u zubi, imamo i neki poklon od zube, a dobio sam pouzdanu informaciju da to nisu gemovi. Idemo like, idemo subscribe, da vidimo šta je to zuba poslala. Za sve vas koji gledate ovaj video, imam jedno sjajno iznenađenje. Ostavio sam vam specijalni link u vrhu opisa ovog videa. Klikni ga, registruj se na sajt i dobijaš 8 igrica. Potpuno, besplatno, klikni odmah, registruj se. Startovat ćemo, ovo malo se zagrejemo, ima ovdje neka kutija kao buć, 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 otvoriš kutiju, tu nema ništa. Napokon sam dobio ovaj pas i sad mogu lepo da uzimam nagrade i ima, kaže, novi skin ako klikneš na ovaj šešir. Međutim, ja kliknem na šešir i ne dobijem skin, ne znam koja je fora s tim. Imam vamo neki gomilu kartica, neki, jel ste uzeli neka dvoj pas, jel vam zanimljiva ta nagrada, jel ste vidio, kao dobiješ zlato malo, pa malo ove kartice, pa malo ponovo zlato, pa onda kao neka kutija, u kutiji poeni neki sitni. Jel ovo, može se uzmeo, može se uzmeo, ponovo poeni 50, pa ovdje još malo poena zlata 60, pa još jedna kutija, op, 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 malo zguzi, pa malo zlatnici, to je to, misije neke kao otvori 16 kutija, ali ima ta misija, nema, ubiji neprijatelju u žbunu, igraj Jade, upgradeuj item, ubi 4 lika, a šta kaže ovdje, plivaj, ubijaj stražara, ubi likove, može, to ćemo sve uraditi. Idemo da vidimo šta nam je to zuba poslala, dakle, odemo na news, odemo na personal, i kaže, zuba, partnerski program, septembar. Ljudi, oni su meni ponovo poslali 30.000 gemova, ja ne mogu da verujem. Oni su, kažu šta, opet su mi poslali pre neki dan, ponovo su mi poslali opet. Ima još jedna nagrada, aj prvo da imamo ovdje šta je. Ovdje je... dvije legendarne kutije, ljudi moji, ja ne verujem, vidio, bam, legendarna kutija, 52.000 zlata, drugi, bam, legendarna kutija, 32.000 zlata, 30.000 gemova, ala, druže, ala, šta su mi, a ovo je bilo za avgust, kakvi carevi, kakvi kraljevi, a vidi sad ovde, specijalni, ekskluzivni stiker, content creator partner, niko nema ovi stikeri i ne može da se dobije, samo ja mogu da imam, samo ja mogu da dobijem i sad sam dobio milion nagrade, sam dobio ove kutije, pa idemo da ih ispokupljamo, vidio, sve sam živo otključio, gledaj ovo, sve sam živo otključio i poključio, i potključio i zaključio, vidio, i 400 kartica, i koliko se ovde dobija, isto 400, pa imamo nešto se kupi za te kartice možda, ovaj vikli radi, ne, on ne radi na kutije, šteta. On je najbolji, bila bi najbolja fora, ali možda ovdje nešto osvojimo, pošto ćemo otvoriti još 7 milijardi kutija, tako da, ko zna, who knows, who knows, imamo ovdje dve kutije, imamo, ajde da vidimo prvo šta ćemo da radimo u shopu, prodavnicu. Ima Summer Jade ili ti letnja Jade skin i kliknut ćemo i kupit ćemo. I evo uzeli smo ga, letnja Jade, čestitamo, bravo, šta ima dalje da se kupi. Za ove kartice mi imamo 16.000 kartica, možda kupimo ovaj skin. Možda malo još da skupimo i da kupimo ovaj skin, ovaj kutiju, čest. Možda kupimo ove emojije, šta ovdje ima, pa onda su ove kutije i tako, to je to. Ajde da maksujemo neku životinju, kog nismo igrali. Kog nismo nikako igrali, ček da vidimo. On je level 12, možda je 13. Jara je level 1, pa ja mislim da je red da se Jara maksuje. Pa ja mislim da je krajnje vreme, stvarno. Mislim, nema smisla, novi heroj, nova životinjica, a da je nemamo maksovano. Greota. Greotica, stvarno, ja mislim da bi bio red. Ajde, vidimo, hop, maksuj mi. A, maksuj mi Jaru, molim te. Ajde, bravo, legendo. Idemo dalje. 15% na damage može, šta kaže ovdje, brzina u vodi, level 3 može, idemo dalje, puca jako pumparicom može, idemo dalje, imam 100.000 zlata, ali ovo 100.000, ne, ovo je milion zlata, imam milion zlata, kako imam milion zlata, evo ubi me, evo ubi me, novi item slot, čestitamo, otključali ste, bravo, oho, evo ga, item slot, ja kakva animacija, kao da si otključao, ne znam ti šta. A ovo imao sve otključane do pre. Sve si imao otključano pre u prošlom update-u, ali dobro, evo dobili smo jednu vatru da ne gorimo i kaže Jara možda je na 4. level, evo izvoli Jaro. Sviđa mi se što je level upgrade besplatan, dođite do level upgrade-a, otelite se. Bukvalno se otelite, ajde imamo ovdje 150 zlatnika, može, idemo dalje. Šta ćemo sljedeće da uzmemo bow point, može, idemo dalje. Šta kaže ovdje, aha, vidi dole što je zaključeno 30% damage, skroz vamo iza kao nešto, dududu, i sad smo dobili još 180 damage, dobro, moramo da uključamo ovo da bi digli level, glupani, idemo dalje, level 5, može, evo je Jarica, opa, level 5, čestitamo, Jaro ima i skin lep, onda skill point uključavamo,
damage na pumparici, definitivno, otključavamo, 100 damage je dobila, čizme, brže trčanje otključavamo, pumpari, koplje, ok, ovo dole nećemo, za to me boli uvo, može ovo, ok, bravo, idemo da imamo ovde šta kaže. 260 health je dobila, level 6 je dobila, ide Jarica, gazi, kida, uništava, 350 zlatnika, onda ovde jedno koplje poen, šta je ovo gore? Ovo gore je novi slot item 2000, može, može novi item, pa može malo damage-a, molim vas, ajde, evo, novi item, to sam sve im otjučano pre, nema veze, zaboravit ću to, evo ga, novi damage, ajde, u kutiju da uzmemo bronzanu, šta smo dobili, ponovo malo vatre, čestitam, svaka čast možda se upgrade-uje, ok, idemo na level, koji je ovo, level 7, level 7, bravo, bravo. Onda imamo koplje, bravo, dobro, onda imamo shotgun pumparica, dobro, onda imamo gore, ok, ovo zoom, dobro, pa imamo ovde malo još damage-a, pa imamo ovo sve što ne bi otključavao, realno boli me uvo, samo ćemo uzeti upgrade na level 8, može, odmah smo došli na level 8, idemo dalje, 30 damage-a može, 15 damage-a može, ovo dole plivanje i to mislim da već postaje jako skupo, sad ćemo da vidimo, ne, mislim da u stvari ovo nije skupo nešto puno, plivanje koliko košta, 3000, ajde daćemo, ajde, kad je Supreme bio cicija, može, idemo dalje, 900 zlatnika, ok, level up na level 9, bravo, novi poeni, ok, novo zlato, ok, se ovo plaća, 9000 novi slot item, može, čestitamo, treći item ste otključali, jao bože šta sve otključah, a nikakve vajde od mene, nema ni veze. Novi item, srebrni, ja se dobija nešto, dobija se, vidi, vidi, molim te, vidi, vidi, molim te, ladno se dobija, čestitamo, evo ćemo uzeti ovo, pa ćemo uzeti i ovo, damage su tu. Level 10, na korak od otključavanja, bravo, ala, dižemo Jaricu, ej. Koji vi najveći level životinju imate i da li otključavate, da li imate zlata, vam predstavlja problem. Eno tamo se dobija besplatan skin, jao i to će da otključamo. Dobili smo brže trčanje, ajde idemo do besplatnog skina, znači ako platiš ovo, dobiješ i ovo je neka jara futbaler ili futbolski sudija. Šta je ovo, koji je ovo skin? Šta je ovo? Ovo je šampion jara, ima dres Brazila, jeste, papiga iz Brazila i onda ona je futbaler. Bravo, eto dobili smo i novi skin, ovo mi se više sviđa. Level 11, zaključamo, može što da ne, a što ne bi moglo, pa novi damage, bravo, pa onda kaže ovdje otključaj ovo, može, pa kaže 15% damage-a, može, pa otključaj ovo, 4000, može, pa onda kaže još 15% damage-a, bravo, ajmo, pa onda kaže uzmi ovaj emoji, ne treba mi emoji, duvajte ga i vi emoji, idemo na level 12, level 12 je dobila Jarica, pa još damage-a, može, pa još pumparice, može, pa ovdje, ovo pa primarni instinkt nas čeka, i jao na levelu 12, kako divno, ajde ima ovde šta možeš uzme, bravo, bravo, primarni instinkt otključan, da imamo šta je njen primarni instinkt, sad ćemo i to da kupimo, samo kad kupimo ovo i upgradeujemo se na level 13, da li da uzmemo ovo, koliko ovo sad košta, 18.000 zlata, ajde nek ide život, malo dobijemo damage-a, koliko nam još para treba, boga mi treba mi ovde 16.000 i posle vamo i svašta, ima još nešto zanimljivo posle što ključa, ovde je item slot na 14. levelu, nema ništa više zanimljivo, na 15. brzo trčanje, na 16. ništa zanimljivo i na 17. to je to, ništa. E, okej. Da vidimo iteme, šta ćemo staviti Jari. Dakle, Jarice, papagajice, mogla bi dobiti kaficu. Dobro, pošto ona ne baca bombe, daćemo i keksić kad stoji da se healuje i možemo joj dati... Ej, čekaj, ali keksić stoji, regenerate after standing still, jeste. Da li ovo da je štiti od vatre ili masku da roni... Ili ovo da razbija kutije ili čizme, da trči brže kroz šumu, u žbunje. Šta bi bilo bolje. Ili ovo da ne može da umre. Ajde, možda bolje to. Idemo što se oružja tiče, šta možda uzmemo. Možda uzmemo cooldown reductione, to ćemo uzeti. Kako imam sve, ubi me. Ovo se nešto zapucalo, nemoguće da imam sve. Range, cooldown reduction. Maj, o, aha. Ne znam kako se zapucalo, bow, ajde, cooldown reduction, du, može, malo range-a, okej. Skinovi uzeli smo, vidimo već dva skina, bravo, ajde malo da je odigramo, stvari ne, ne smemo da je odigramo. Moramo prvo da otvorimo kutiju, da bi dobili ovaj primarni instinkt, gde je ta kutija? Ta kutija je ovamo skroz na kraju, evo je 1500 zlata, gemova, daćemo, opa, poeni za Jaricu i zlatnici nema primarnog instinkta, ajmo još jednom, hopa, poeni, zlatnici i evo ga, primarni instinkt. Za Jaru, ao, kakva sreća, showstopper, nešto zaustavlja žurku kao Jarica, da vidimo šta to radi, Jarice, šta radi tvoj primarni instinkt, da vidimo, Jarina muzika,
aktivira sva tri efekta odmah, nakon što se njen pasiv upali. Ok, čestitam. A ček, šta je, ona dobila još jedan poen, a ovde smo ostavili jedan poen, ajde, stavit ćemo u range. Bravo, to je to. To je to, Jarice, daj da te isprobamo, daj da vidimo šta radi ova Jarica, može li nešto raditi. Druže, više sam upgrade-ovo nego što sam igrao. Neverovatno nešto, prosto neverovatno. Ajmo. Op, idemo gore, dole, gore, dole, jedemo, ovo ćemo da uzmemo, brm, znači ona sad ima muziku, tu i muzika, šta želimo da radimo, ta muzika treba da nam svira, okej, imamo sva tri oružija, pumparica ide daleko, ovo isto ide daleko, pa sve ide daleko, realno. Okej, tamo je jedan zlikovac, ajde da vidimo, palit ćemo mi pesmu ovu, opa, bum, pogodili smo je, drugi put smo pogodili, ovo smo promašili, ali pumparica će pogoditi, ćao, zdravo kornjačo, bum, udarac u kornjaču, bum, još jedan udarac u kornjaču, pumparica, sviramo muziku, muziku tešku, opa, jel smo pogodili, jesmo pogodili, nismo ubili, op, nije ništa, op, živa, muzika, sviraj, udri ga, bum, bum, jel to, pucamo nešto, udaramo, deo bre, vidio, opa, umrli, umrla kornjačica, bravo kornjačice, brzo pokupimo ovo i bežic, i bežanija, opa, beži bre, dobro, mi imamo sad one happy trice, samo da nas ne ubi, stvari imamo i healovanje bre, ja ću upalim healovanje, okej, healujemo se, pevamo pesmu, nahilovala je četvrtinu healta, što uopšte nije loše, a možemo da aktiviramo ponovo jedno healovanje, tako ćemo uraditi, idemo dalje, možemo da upalimo i ovaj štit, Boga mi, nahilo se, ona lepo, bravo Jarice legendice, okej, imamo i za healovanje, i štitovanje, i jedno ga tamo zlikovac neke, možda ga dovatimo, ne možemo, aha, bum zlikovac, bum zlikovac, zaspo, pa ne smeš da spavaš dok se igraš, pa nema spavanja zlikovac, eee, ostavio nam zlatno koplje, ili ima nešto ovde da se neko ubije, da se neko iskasapi, da li nekog ima, ili ova pesma da se brzo crči, jeste, ova pesma da se pojuri, ajmo, jurimo, da pobedimo, žurimo. Jel sad ide isto brzo ili? Jel ta pesma stvarno za brzinu? Jeste, malo smo kao brži, okej. Ostalo je još tri igrača, evo našao sam jednog. Da li možda ga dovatimo? Pa boga mi teško. Može Joya da mu ubijemo. Isto teško jako, ništa od tog nema. Ajde, pohitat ćemo. Juri, brm. Evo ga, ovde jedan. Opa! Nismo ga pogodili. Sad? Ubili smo Joya, sad će pumparicom da ga zveknemo, bravo, i... Opa! Zbogom zlikovče, ostalo je još koliko, dvoje ljudi. Dvoje ljudi je ostalo, gde se kriju, je li ovo čovjek u ovom? Nije, dobro, ja sam pomislio možda je. Ajde im u ovom. Ne. Aha, evo ga čovjek, bum! I jao, kako je pao iz udarca, kako sam ga zveknuo i razvalio, predivno, predivno nešto, ajde vidimo sad šta se dešava, gde su ljudi, gde si krije poslednji zlikovac, upalit ćemo pesmu da ga izvučemo napolje, jao, pa on je level 1, ja ne mogu da verujem, tu je zlikovac, evo ga, bum, promašili smo ga malo, sad smo ga naboli, okej, idemo još jednom, bum, daj da provamo ovom pesmom muzičkom da ga ubijemo. Pusti muziku, on je pobegao u vatru, pa nećeš ga prijatelju, u vatru bežati kad te ja pogodim, nema ti spasa. Nema ti spasa bre, bravo, evo ga, to je to, dobili smo kutiju, ubili smo zlikovce, trčali smo svugde, svašta smo radili, eventove smo rešili, dobili smo neke gemove, ništa nismo rešili, a ovdje je o neke nagrade, šta kaže? Aha, rešili smo ovo, ubi 4 karaktera. Collect reward, ajde da promenimo ovu misiju, da imamo što ćemo dobiti. Upgrade u 1 item, to smo uradili, ubi 2 neprijatelja u vodi, odlična misija, bravo. Svaka čast, eventa 3 smo čak dobili, ovo se završilo, mi smo u top 5%, bravo, bravo. Dobili smo čak 2 kutije, okej, jedna, druga, bravo, 5 poena, 200 kartica, može. Ovde i ovo se završilo, tu ništa nismo dobili. Ovde smo bili u top 10%, ne mogu da verujem, dobili smo poene za Jaricu. Malo kartice i ponovo ništa. E, živote lizalico, ništa ne dobišmo. Jer se ovdje sad dobija nešto za otvaranje kutija, ništa se ne dobija. Tugica. Tugica jedna za plakanje. Opet kažem, collect rewardove. Kakve? A, imamo ove rewardove. Ajde da vidimo da collectujemo. Bravo, evo ga. Pojeni za kengurua. Dobro, kengurue. Okej, kengurua, ja mogu sljedeću nagradu uzem. O, novi emote dobijamo. To je, volim te. Majmun emote. Onda imamo kovčeg ovaj. Bravo, okej, odličan. Imamo... Ja nisam stavio novi emote, ja sam debil, nisam ga ni probao. Nisam ga bukvalno ni probao, kakav sam kreten. Mogao sam da probam novi item, emote. Opet kaže kolektuj nagrade, a ja kolektovao nagrade. Pa nema više nagrada. Sve sam uzeo. Sve sam valjda uzeo, mi nešto ostalo, nije mi ništa ostalo, pa sve sam uzeo. Svašta. Novi mod, solo standard.
Ok, Aru smo probali, ko je sledeći kog bi trebali da dignemo i da vidimo što idu balončići iz ove kacige, svašta. Kog nismo igrali nikako? Frank, Betsy, Betsy nismo igrali nikako. Ima i malo trofeja, ono je veliki level, bok te, vidiš šta upgrade ima. I ugledaj Betsy legendu, bok te, pa na njoj sad samo da se kupi ovo svašta i to je to. Ajde Betsy legenda, pokupujemo ovo. Evo ga, level 13 za Betsy, stigla je Betsy na level 13, ovo ćemo da uzmemo. Nešto 30% bow damage, bravo. Ovdje imamo i besplatan skin za Betsy. I ja, vidi, pa vi bukvalno svako od vas možda ima besplatan skin jedan. Odličan učenik Betsy. A, kakav skin, kakva skinčina. Koja rado, sad će ga probamo. Pošto smo napucali Betsy, vreme da dobijemo i kutiju, jel tako, primarni instinkt iz kutije. Evo je kutija, 1500 gemova, izvolite, da li se tu nalazi primarni instinkt? Nalazi za Betsy Adabra legendicu. Bravo Betsy legendicu Adabru. Ajde vidimo šta radi taj primarni instinkt i da zaronimo u borbu. Da zaronimo u borbu odmah. O, dobio sam kasicu šprasitu. Sprasica kasica, može, kupit ću je. Izvolite prasice, poeni, gemovi, zlatnici, bravo. Šta kaže? Betsyna barijera sada reflektuje projektile koji je gađaju. A, udruže. Znači, dobijamo refleksiju. Vidi, dobio sam nešto u eventima. Ovo sam sve rešio s jednom kutijom, bok. Te vidio, molim te, rešeno. Bam, rešeno. Bam, rešeno. Imamo i ovdje nešto rešeno, vidio. Bum, rešeno. Šta treba, još dvije kutije kao da dobijem još ovi kartica i tako nešto. Da li se isplati to uzeti? Da budemo top 1%. Jel ima ovdje kao top 1%? Ima, prvi dobija 750 poena i bukvalno ništa više. To je tupavo. Ovdje ništa ne dobijamo. Šta ovdje dobija? Prvi ovdje, prvi dobija 7500 značkica. Nom bi se možda isplatilo biti prvi, ali treba kupimo 700 kutija. Jesmo nešto rešili, nismo ništa. Ajmo brzo, ajmo Betsy da te probamo. Da imamo kako radiš sa primarnim instinktom i sa novim skinom. Odlično u školi Betsy, sve petice Betsy, tako se zove skin. Sve petice imam ja, neću jedan, neću dva. Trojka mi je, ovo vidio, ovo vidio, puć. Dobro, sad ja nemam ničim da udaram, ček, ček, ček. Betsy beše gađa od ozgo, sve baca. E, ovo vidi ga on. E! Puć, bravo, kako smo ga naboli. Kako smo ga uboli, naboli, svaka nam čast. Gde su oni sad ostali zlikovci? Da vidimo, da vidimo, da vidimo, gde su, pojavite se smradovi, dajte da vas bombardujemo do ozgo, evo ga jen, opa, ovdje ćemo stražara ubiti, nažalost, ne je, opa, ovo je i on, okroga stražar, bravo stražaru, legendovu, sad imamo zlatno koplje, zlatna hilovanja, evo i bombica, srebrna, bravo, idemo dalje, vi kako pliva Betsy, bok te, kodaj dabar, ovdje imamo jednog stražara, pogodit ćemo ga ovako, bombica ide tamo, bum, nije ni bilo potrebe za bombicu, odlično puca bombica, ajmo dalje. Trebalo mi bi ove strele malo bolje, da idu malo dalje, ćemo da vidimo kog ima tu, aha, evo ih da vidimo, kog će biti bolje. Da li će biti nešto dalje ići i to, op, po boga mi idu fino dalje, mnogo dalje idu, o, evo ga vamo zlikovac jedan, stani zlikovče, sad će ga navatam ovim. A, gde bežiš ti, buć, opa, kako si bežao na pogrešnu stranu, pa to ti se ni malo nije isplatilo, ovo vidi ga ovaj, hop. Smo je pogodili, jesmo, izgleda je pogodilo koplje. Buć, nema sakrivanja iza zida protiv Betsy, legendo. Pa nema iza zide, smo sad dobili još bolje, srebrno, jesmo, isto nam... O, evo ga ovaj, o, zdravo. I sad ćemo ovako da se branimo iza ovoga i ovako ćemo ga gađamo. Buć, jao, šta mu radišmo, prijatelji dragi. Poklopili smo ga s neba. Je li ovo čovjek u ovom buretu ili mi se čini? Op, nije, jesi tu čovjek? To, nije, dobro, nema ljudi, okej. Da li da se sakra, šta znači ova kocka ispred mene? Šta znači, je li to nišan i ona kao ljire, je li to nišan za ovaj skin ili šta, ne znam. Je li to bug? Če, tamo ima nekog. Tamo ima neko, lisica neka mala, dođi Lio. Promašili smo je, ona hoće healovanje, okej. Bum, ode, uparam prasad lisica, evo još jedna. Op, evo ga ovako, op. Predaje se, ma kakva predaja, čoveče, bre. Ovdje se gine, ovo je rat. Ovo je zološki vrt. Ćemo stanemo iza ovoga. Op. Bum. I ovo je reflektovalo udarac u glavu. Jeste, vratilo je nazad. Ostavila nam je pumparicu, ali mi ne nosimo pumparicu. Šteta. Kakva šteta? Evo, već smo 9 ljudi masakrirali. Evo ga još jedan. Nova mušterija. Buć. Evo ga ovdje koplje. Promašili smo, nema veze. Ide tamo jedno, ide vamo.
Op, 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 svuda goriš, svuda ti pada nešto na glavu, bacamo bombe, idu bombe, udaraju, bum, ide ovaj, zu, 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 pada s neba, svašta nešto, poubijali smo i ko govna, ko đugrad, bravo, odlično. Crkla su obojica, 11 kilova, ostaje još jedan, još samo jedan zlikovac, koliko je jaka Beci, vrate, baš ubija, baš kida. Idemo Beci, ima Nišan, ovaj, mnogo bolje gađa, visi da je odlično u školi, radi tu mehaniku, radi tu fiziku i matematiku, sve zna kog treba pogoditi, gde se krije neprijatelj ovaj, isi tu, isi vamo. Baci ovo ovdje, će preći ova zid vatra. Neće, nažalost, dobro. Viš što je brzo nešto Beci, bok te, baš nešto. Hodi brzo. Brzo hodi da uhodi. Ajmo, o, evo ga zlikovac, stani. Du, tamo. I ja, pa Niri, stigo da me vidiš. Šta je, ovo su ovo lenjiri, jesu viš neki kao lenjir, ugrome nešto ona tu računa. Sad, šta je to, ja ne znam. Nisam vidio nikad to ranije. Evo ga, osvojili smo šta? Kutiju, tri eventa. Poene, rešili misije, zadatke, dobili nove nagrade, šta nas sve čeka da vidimo, event, kaže, kolektovao sam nagradu ovde, bravo, zoom, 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 ubili, razvalili, ovde smo dobili samo ovo prvo, što znači ništa, ovde smo dobili ovo treće, što znači, pa, malte ne, ništa, ovde šta smo dobili, čekaj, prvo da pokupimo misije, bam, ubi dva stražara, ubili smo, ubi devet karaktera, ubili smo, ubi u vodi, nije nikog bilo u vodi, jer smo mi harali i kidali svuda, ne samo u vodi, 100 kartica, dobro, pa malo poenčića za Jade, može Jade, izvoli. Pa onda još malo, ju kad uzem ove poene, 100 godina se čeka da ih preuzmem. Ponovo poeni, bravo, ajmo. I koliko kartica ovde ima, vjerojatno 50, pošto su ovo besplatne kartice i jesu, to je to. Eto ljudi, koja životinja vam je bolja, Beci ili ova prva što smo igrali, koliko smo igrali prvu, ne sjećam se ni ja. Kako vam se sviđaju skinovi, ocenite 1 do 10, kako vam se sviđaju, opet nisam stavio emoji, jao, ja sam kreten, majke mi. Mogao sam da stavim ovaj unikatni emoji, gde su mi emoji? Kad odem na skins, pa evo vidiš, odeš na edit i ovaj unikatni emoji koji imam samo ja. Samo ja ga imam, vidi molim te kako je dobar i nisam ga iskoristio, ja sam kreten. Ja sam apsolutni kreten, zato lupite like, subscribe, čekajte se ubudljivo sljedeći video, kupite neku majicu, šolju, frisbee, školski pribor, šta god i vi mu se uskoro budite dobri. Ćao.